Gledajte Dan uživo, došli smo i do naše teme dana. Trudit ću se da učinim koliko god je moguće da SNS našim ulaskom postane bolja, a verujem da će i stranka učiniti da i mi budemo bolji. To je izjavio nakon ulaska Spasa u SNS Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd i novoizabrani potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Aleksandar Šapić je i sagovornik N1, moj gost danas. Dobar dan, hvala što ste došli na našu televiziju. Hajde da krenemo od ovog vašeg ulaska u SNS. Kakve su vam ambicije? Da li su usmerene prema lokalu i prema državnim funkcijama? Pa dobro, državna funkcija i na lokalu, ako ćemo mislim, sa toga... Mislim, ajde, nešto pa svakako da sam do sada najviše doprinosio na lokalu i najviše znanja i rezultata imam iz lokalne politike. 10 godina sam bio predsjednik opštine Novi Beograd, pre toga sam bio u kabinetu gradonačelnika 2,5 godine, tako da svakako da mi je tu neki rad merljiv. Nisam nikada do sada bio na nekoj republičkoj funkciji, ali imam poprilično političko iskustvo, to je sad već jedna decenija za mene. Vidjet ćemo, ja sam to više puta ponavljao, reći ću ovdje kod vas, da kada se budu raspisali izbori, kad budemo vidjeli koji će sve izbori biti raspisani, za sad sigurno znamo za beogradske i predsjedničke, jer oni dolaze u redovnim terminima. Za parlamentarne se još ne zna, ali velika verovatnoća s obzirom da su najavljeni. Da ćemo mi izaći sa najjačom formacijom za svako mesto za koje procenimo da kandidati... Ali lično ste otvoreni za sve. Ne bi vam smetalo da... Znate kako, ja ne bih sada, nije previše, ja to nikad nisam ni krio, nije previše ni mudro, niti se to radi da unapred u medijima iznosite vašu neku strategiju ili taktiku. Svako ćemo to prvo da obradimo na nekim unutrašnjim organima, onda ćemo izaći. Ja ne krijem da najviše znanje imam iz lokalne politike. Ukoliko se bude procenilo da to neko bolje ume od mene da uradi, da ima objektivno veće šanse, ići će on. Ukoliko se proceni da ja možda mogu na nekom drugom mjestu da dam, ja ću mu javnost sa tim. Jasno je vam je, kad ste ulazili u stranku, svi su očekivali da je to zbog Beograda, zbog ojačavanja SNS-a u Beograd, a opet sad u poslednjih nekoliko dana aktivni ste po Srbiji dok su bile... Pa jesam, aktivan sam, reći vam i zbog čega. Znate, ušao sam u stranku pre nekih koliko, mjeseci i po, dva, kraja maja. Kraja maja bio, da. I mislim da bi bio red da se ljudi lično upoznaju sa mnom. I eto, odlučili smo da obiđem skoro sve okruge, da porazgovaram sa dobrim delom članova stranke. To sad za sada ide izuzetno dobro. Mislim da ćemo čak da završimo za nekih nedelju, dve dana. To je nekako po meni red. Nema tu ništa nešto veliko iza brda da se valja. Do izbora ima još godinu dana. I kao što sam rekao, izaći ćemo sa najjačom formacijom ukoliko bude... koliko procenimo da mogu da doprinesem najviše na mesto kandidata za gradonačelnika, da biću kandidat za gradonačelnika. Evo, si iznenadilo što Ana Brnabić je izabrana za poverenika za Beograd? Ste možda očekivali da vi budete? Pa ne, znao sam da neću biti ja. Dogovor je svakako bio da se izabere ili telo ispred izvršnog odbora, ili da bude pojedinac koji nije direktno vezan za grad Beograd, zato što je to ipak neko ko bi trebao da bude maksimalno objektivan i da pokuša da pripremi beogradske odbore za skupštinu stranke koja ide negde na jesen. Tako da sam, mislim, to smo znali još na glavnom odboru, da će pokušati da bude neko ko nije direktno vezan za to je neka tehnička priprema. Nije nagoveštaj da bi mogao da bude to preneto, recimo, da ne budete vi kasnije izabrani za prvog čoveka. Svakako, ono što ja mislim, i verujem da će tako i biti, da predsednik gradskog odbora neće biti i kandidat za gradonačelnika. Zato što su to izuzetno dve pozicije i funkcije sa velikom odgovornošću i sa puno posla. I skoro da je nemoguće da budete i kandidat za gradonačelnika, to je da sutra ako dobijete poverenje građana da vodite grad Beograd i paralelno da vodite gradsku organizaciju sa 17 opštinskih odbora. Tako da mislim da će tu svakako biti dve različite ličnosti. Kažete, imate dosta iskustva na lokalu, to je jasno, to svi znamo, to je nesporno. Kako danas vidite Beograd? Kako se vodi Beograd? Znate što, ja sam više puta to ponavljao i dok sam bio u opoziciji. Da najveći broj stvari u Beogradu strateški koje se rade i koje se sprovode da bih i sam radio. Recimo, nekih 80% stvari iz ugla iz kojeg sam ja imao uvida vidim. Ja ni dan danas nisam u gradskoj upravi i ja ne mogu da pričam o stvarima za koje nemam uvida, ali strateški mislim da se Beograd dobro razvija i mislim da je Beograd mnogo, mnogo promenio. Mislite da je strateški dobro to što se ne konsultuju mnogo ljudi, da se ne konsultuje struka, da se tako više manje donose odluke ubrzano. Pa zašto, kako znate da se ne konsultuje?
Pa znamo, zato što smo pričali, recimo, kad se Beograd na vodi gradio, nisu bili tad konsultovane struke. Kad je metro sada doneta je odluka, malte ne aklamativno, gde će da bude. Zanimljivo je to kako izbacite tezu kao aksiom i pređete preko to. Kako vi znate da nije konsultovana struka za Beograd na vodi? Zato što sam strukom pričao ovde koja nije bila konsultovana. Pa možda ta struka nije, pa ne postoji jedna struka. Pričate o arhitektima, da li tako? Pa, recimo, urbanisti i arhitekte, oni su koji su, čini mi se, najrelevantniji na to. Ali ko je konkretno? Ja sam kod vas u medijima viđao dvojicu, trojicu. Ako je to cela struka, onda nije konsultovana. A znate koliko ima urbanista i arhitekta u gradu Beogradu? Koliko? Pa neko je morao da radi taj urbanizam i arhitekturu. Pa ima ih na desetine, na stotine. Mislim, pričate o ovome, kako se zove, on je bio član Demokratske stranke, on je gospodin za Brkovima, zaborio sam i prezime. Bakić, tako. On ima pravo svoje. Njemu se ne dopada Beograd na vodi, on ga nikad tu ne bi gradio. To je sve legitimno. Njegova politička opcija. Nije stvarno dopadanje. Ovdje bi sam više pričao o tome da li je dovoljno promišljeno da se to događa. Jel mislite da jeste te odluke, linija metroa, Beograd na vodi tu gde je... Jesu te odluke dovoljno promišljene kada je odlučeno da se ipak na jedan drastičan način promeni to što postoji u gradu. A znate vi od kada postoji projekat Beograda na vodi? Ja znam za njega od 70. godina, samo što je menio imena. Da, malo se zvao Megapolis, pa Europolis, pa je malo bio s druge strane reke, pa se onda vratio vamo. Znači, ideja Beograda na vodi postoji 40-50 godina. Da, ali ne tu gde je i ne takav kakav je. Pa evo vama, on danas, vi smatrate da on ne valja ovako kako? Nije bitno što ja smatram, ja vas pitam. Šta smatra ta vaša struka koju vi konsultujete? Moja struka, novinarska. Pa ova koja ste dolazila kod vas u mediji, ne novinarska, nego struka arhitekata koju ste dolazili. Pa čuli ste ih, rekli ste da ste sami gledali, da ste slušali šta pričaju, recimo. Pa ja sam čuo da oni tu ne bi pravili Beograd na vodi i da se njima to ne dopada. Postoje oni koji su to podržali. To je politički projekat. Što dopada, samo se izvinjavam se da ne pričamo o estetskim normama. Pa važne su estetske norme, kako nisu važne? Pa zato što je mnogo važnije su druge stvari. A šta je sporno kod Beograd na vodi tačno? Ja nisam razumio. Šta je sporno? Ja u Beograd na vodi nisam verovao da će ikad biti izgrađen. Ja sam bio izuzetno srećan kada je onaj deo počišćen, jer nisam verovao da će biti počišćen. Ali ona maketa mi je delovala kao neka futuristička maketa koja nikada neće ugledati svetlost dana. Beograd na vodi je posle par godina krenuo da niče i to krenuo da niče jednom strahovitom brzinom. Meni se on danas dopada. Ja mislim da Beograd na vodi... Opet i estetice. Ja pričam o drugim stvarima. A šta mu fali? Naprimer, način na koji je došlo do zemljišta. Donet je lex specialis, poseban zakon. Pa onda način na koji je, recimo, raščišćen teren u Hercegovačkoj, porušena se... Ajmo kod lex specialis. Pa onda da vidimo... Evo, samo da vam završim ja. Onda da vidimo koje su to firme, način na koji one grade. Znači, sve su to neke stvari za koje možemo... Kako se došlo do zemljišta? Je li prekršen zakon? Doneta je odluka da država Srbije uđe sa 35%, tako se ne varam, vi me ispravite, sa 35% vlasništa i sa 65% investitor da uđe. U tom momentu niko nije bio zainteresovan da tamo zasadi nijedan cvet, a ne da gradi nešto više. Država Srbije je iskoristila mogućnost da ulaskom partnerski sa investitorima dođe do jednog prostora koji danas je najlepši deo grada. Najskuplji deo grada. Danas se budžet grada, puni najviše upravo... I najnetransparentniji kada je reč o svemu ovom drugom što sam pričao. Ali šta je ovdje netransparentno sad bilo? Znači, donet je lex specialis u kojem se jasno kaže koliko je država učestvuje u tome i koliko privatni investitor učestvuje. Da vam kažem, ja u tom lex specialisu jedino što vidim jasno jeste da je to eksteritorijalno. Da to je nešto na šta je, to je zakon koji je iznad ostalih, dakle postoji neki međunarodni ugovor i da će tamo sada da se to reguliše, ajde ovako laički, nisam pravnik, na način na koji nije regulisan drugim zakonima. Imamo oboje. Ja mislim da svako... Pazite, gradi se i drugi delovi Beograda, saglasit ćete se da postoje neki zakoni kod nas koji su mogli tamo da se primene. Pa nisu, doneti posebno za... Jeste, ali očigledno da tamo niko nije bio zainteresan za taj deo 50 godina da ulože novac. Pa je onda recimo neko ušao pa je tu celu Hercegovačku sravnio sa zemljom. U sred noći. Pritom jedan čovjek posle toga možda i zbog toga... Što se tiče same Hercegovačke, ja nemam informacije tamo šta se tačno desilo, ono što znam. Ne, verujem, niko nema, to jeste problem. Ono što znam, ja mogu da pričam onome što znam, da su tamo postojali neki nelegalni objekti, da su oni očigledno srušeni na nelegalan način, nelegalni objekti su srušeni na nelegalan način, ali da nijedan postupak nakon toga tamo nije osporen i da svi objekti koji su bili nelegalni su donete konačne presude da su trebali da budu srušeni. Znate vi ko je srušeni? Zašto su oni srušeni? Tada na taj način. To morate pitati one koji su tada vodili grad. Dobro, ja vas pitam, vi ste sad viske. Znate li ko je to više? Ali znate kako, izbacili ste pet tema.
Ja kad počnemo jedno i vi onda idete na drugu, kad krenem na drugu idem na treću. Moramo jednu po jednu da zatvorimo ili mi izbacujete jednu po jednu. Jer u suprotnom ostavlja se utisak da ja ne znam šta da vam odgovorim, a da tu ima milion problema koji su nerešivi. Evo, samo da pokušam da odgovorim na ovo prvo pitanje. Znači, objekti su nelegalni, objekti su srušeni na nelegalan način, to je činjenica. Zašto su srušeni, kojih se srušili, kako to morate da pitate one koji su tada bili deo gradske vlasti i one koji su tada bili deo uprave policije. Ono što ja danas znam, to je da nijedan objekat koji je tu bio nelegalan nije umeđu vremenu doneta sudska presuda da tu treba da ostane. Znači, iz nekog razloga je neko uklonio nelegalne objekte koji bi svakako bili uklonjeni i uštedeo par meseci, što ne podržava. Mislim da nelegalni objekti moraju da se ruše u skladu sa zakonom. Danas mi imamo tu jednu potpuno čistu situaciju sa Beogradom na vodi. Kako je taj problem, kako će ta situacija dalje da bude vođena? Ja zaista ne znam, niti želim u to da se uplićem, kako da vam kažem. Ali nije, ne možemo... Kako ne želite se uplićete u to... Pa ne znam o tome ništa. Ko je nelegalno srušio neke objekte? Pa ko je nelegalno srušio? Pa ne znam, to jeste problem. A kako ja da znam? Ali imamo policiju. Pa to vas ja i pitam, to jeste... Ne pa mi imamo policiju u kojoj mi dobijamo sad informacije da se stvarala zavera ljudi koji hoće da ubiju predsednika i pitate sad mene o nelegalnim objektima. Jel ne vidite vi tu problem da posle nekoliko godina vi i ja ovde sedimo i pričamo ko manje zna o tome ko je u centru grada srušio objekte na nelegalan način što ćemo... Nelegalne objekte. Nelegalan način. Tako je. I šta sad ja da radim tu? Šta sad očekujete od mene da uradim? Pa, na primjer, da kažete, treba da saznamo ko je to... Treba da saznamo ko je slušio nelegalan način. Evo, ja sam, na primjer, potpredsednik neke stranke, glavnog odbora, ja ću se zainteresovati. Evo, ja kažem otvoreno javnosti, ja bih volao da znam ko je slušio nelegalne objekte na nelegalan način. Šta očekujete dalje od mene? Očigledno da u policiji su rađene daleko ozbiljnije i opasnije stvari, koji dobio danas epilog, ta situacija, to je taj period da danas dobije epilog. I bojim se da nelegalni objekti na nelegalni način su najmanji problem sve ono što se posle toga dešavalo unutar policije. Ja bih volio da znam i ova sadašnja situacija, ko je krivac unutar policije i kako smo došli u situaciju da život predsednika bude ugrožen zato što se u policiji su postojale neke strukture koje su očigledno sarađivale sa organizovanim kriminalom. Po meni je to još opasnija i zanimljivija tema. I to jeste, recimo, isto pitanje. Evo ja vas pitam, zašto to ne znam? Toliko je prošlo vremena. Pa koliko ja shvatam, istraga u toku i čekamo da saznamo koje su to strukture policijske sarađivale sa organizovanim kriminalom. Verujte mi da ima informacije koliko ih i vi imate. Ne znam zašto mislite da bih trebao ja da imam nešto više od toga. Očekujem i verujem da će se to saznati. I verujem da će se država obračunati i sa ljudima unutar državnog aparata koji su sarađivali sa organizovanim kriminalom i verujem da će se stati... A na osnovu čega sada verujete da će se oni obračunati sa vrhom ili ljudima u policiji koji su, kao što smo čuli od predsednika, sarađivali sa kriminalnim klanom, ako recimo ta policija nije reagovala kod ovoga što smatrate da je mnogo manje bitno, to je rušenje, vratit ću se na ove, nelegalno rušenje nelegalnih objekata. Pa ja koliko znam... I kako sada verujem? Na osnovu, šta sad meni kao građaninu treba da bude nešto za što ću se ja uhvatiti kao argument, da verujem da će to da bude istraženo kad su ljudi bili vezivani, zvali policiju, policija nije htela da reaguje, oni su bili sklonjeni dok se to nije završio, onda ih razvezali, onda ih pustili kući, uzeli im telefone. Koje to ljude su razvezali? Nisam razumeo se. Kad su ih bilo rušenje u Hercegovačkoj, ne znam da li se sećate, trebalo bi se sećati da su ljudi bili... Da dosta ste slikovito opisali, pomislio bi neki Hitchcockov film da je bio u pitanju. Pa ne znam daš ko je bio režisar, ja ne znam ko je bio režisar, da su ljudi zaista bili vezani. Daj mi za pravo da verujem, recimo to što su u posljednji godinu i po dana sva mafijaška ubistva razrešena u državi Srbije. Evo to mi recimo daje za pravo da verujem. Daj mi za pravo da verujem da je policija posljednji... Pa je li to sad istina ili nije ovo što sam rekao? Ne, nisam. To mi daje za pravo da verujem. Šta sam ja rekao? Znači, danas, 2021. godine, ono što je policija radila posljednji godinu i po dana, a to je da očigledno odlučila da se ozbiljno obračuna sa organizovanim kriminalom i rezultate koje ima, mi daje za pravo da verujem da će se tu ići do kraja. Zašto pre 7 godina, kad se rušila Hercegovačka, nismo saznali ko je nelegalno srušio nelegalne objekte, pitanje za policiju, ne znam. Ja moram da vas korigujem, nisu sva ubistva rešena, rešena su neka. Mafijaška sam. Mafijaška. Ima baza Krika sa 40-ak i nešto ubistava i nisu ta rešena. Rekao sam u prošloj godini, niste mi pratili. U prošloj godini sva, posljednjih godinu i po dana. Bio sam jako eksplicitan. Posljednjih godinu i po dana
ono što je radila policija, način na koji je rešavala ubistva, mi daje za pravo da verujem da će se razrešiti i ova sadašnja situacija i da ćemo da saznati. Preciziram, imaju 17 ljudi koji su nestali. Za pet se optužuje ovaj Belivukov klan. Dobro, mi sad pričamo o ubistvima koje su razrešene i za koje znamo da su se desile. Ona koji su nestali, još uvijek ne znamo da li su ubistva. Mislim, pričate sad samo ovde kao da sam ja ministar policije ili kao da sam neka Baba Vanga koja ima ovu čarobnu kuglu u kojoj mogu da proričujem budućnost i da čitam prošlost s kojom nemam nikakve veze. Ja, znači, rekli ste mi na osnovu čega? Relevantnim političkim faktorom, a usput ste i pomenuli. Vi jesam, sami to, ali pa ne sad možete, samo preciziram. Ali ja nemam odgovore na sva vaša pitanja, naročito na pitanje u kojim postavljate pitanje, donosite zaključak i tražite od mene. Ni na jedno pitanje nisam postavio. Pa donili ste zaključke. Pitali ste me na osnovu čega verujete da će bude rešeno. Ja sam vam rekao, a valjda vam odgovor valjda nije dovoljno dobar. Ne znam. Sam rekao na osnovu toga što su u posljednjih godinu i po dana razvršena sva mafijaška ubistva. Dobro, ja sam vas iskorigovao, rekao da nisu baš sva. U posljednjih godinu i po dana sva. 40 ih je bilo ranije, pričamo u posljednjih godinu i po dana su sva rešene. Dobro, ima u stranci verovatno neko ko se time bavi, pa možete i da se prokonsultujete. Pa ja imam takve informacije, na kraju krajeva to su zvanični podaci iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Šta je sa, da se vratimo na ove teme lokalne, recimo blokom 37. Jeste višli kao predsednik? Ne. Zašto? Pa zato što mene niko nije ni konsultovao nikada kao predsednika opštine, ne sada, nego u prošloj vlasti, ni pre nje. To su stvari koje se regulišu na nivou grada Beograda, urbanizam, građevinske dozvole, to ne izdaje opštine Novi Beograd. Niti nas iko pitao što o tome mislimo. Da je mene neko nekada pitao, ja se ne bih složio sa mnogim lokacijama na Novi Beogradu. U posljednjih 10-15 godina, počeši od one, ne znam, zgrade koje, ako se sećate, na autoputu pored arene, ona sa heliodromom koja je stojala nezavršena, bogovi, 15 godina, ja ne znam ko je udenuo tu zgradu, ona je neke 2008-2009. Tu udenuta. Pre toga je. Ja mislim, se sad počeo se, možda i pre toga. Ali, negde, ali sigurno ima 15 godina. 15 godina ima, znači to je po meni ruglo. Pa onda imamo u 34. bloku gde žive moji roditelji, isto na zelenoj površini, udenuta zgrada, identična situacija kao. Znači ima dosta, mene nikad niko nije pitao, a formalno kao predsjednik opštine, nismo mogli na to da utičemo, niko se s nama nije konsultovao i smatram da oni koji su donosili te odluke treba te situacije da rešavaju. Rekao sam otvoreno da mislim da je tu ta spratnost neadekvatna. Ja čak mislim da je veliko pitanje da li tu treba da ide zgrada, jer tu ima problem. Imate blok 37, imate blok 38, imate blokove 61, 2, 3. To su sve stare gradnje koje nemaju garaže. I oni objektivno, ti ljudi imaju problem parkiranja. Tako da je veliko pitanje da li u tim delovima uopšte treba da postavljate i da se izdaju dozvole zgrade, tako da ja, ona je dozvola izdata legalno i legitimno. Veliko je sada pitanje kako će investitor tu da se povuče, kako misli gradska uprava to da reši, to je do njima. A vidite li neko rešenje? Izuzetno će teško biti. Šta biste vi uradili? Pa ne znam šta bih uradio. Moram da priznam sad ovako, iz prve ne znam, pokušao bih da razgovaram sa investitorima, sa građanima. Mislim da ovo je još jedan apel za građane da povedu računa kada se usvajaju planovi koje se tiče njihovih naselja, da treba da pogledaju, da se ne bi to ponovo provuklo. Kako zato što su to dosta... To ste sad recimo lepo rekli, ja imam iskustva i ličnih i viđao sam druge moje kolege, pa i određene organizacije kada krenu, na primjer, da isprate to. Prvo se ne zna kada će biti plan prikazan. Ali ima znači, javni neko... uvid. Ali postoji javni uvid. A postoji, ali se ne zna kad je. Onda se recimo, ja treba da dežuram svaki dan, idem u opštinu tamo da gledam šta piše na tabli ili u gradu. Svakako da bi se trebalo povesti računa da građani budu adekvatno informisani, naročito u njihovom bloku, kada izlazi neki plan na javni uvid. Tu se slažem sa vama i to je nešto o čemu treba u budućnosti se razmišlja, da se ne bi desilo da se nekome provuče neki plan. I drugo, vi mislite da objektivno postoji takva moć građana, pošto ja nisam do sada primetio da su neki građani uspeli na javnom uvidu nešto da ospori. Mislim da postoji. Ja verujem da postoji. Kažem, ja nisam vodio grad na taj način, ja ne znam kako to, mislim, ne znam... Pa znamo, dugo ste u tom... Pa jesam, ali znate, trudio sam se, ja sam imao jednu svoju... Pa trudio sam se da se bavim stvarima na koje mogu da utičem. Znate, ljudi koji se bave svim i svačim, koji komentarišu sve i svašta, oni obično ne mogu... Nemaju rezultate ni tamo gde mogu da utiču. Ja se stvarno trudio da se bavim stvarima na koje mogu da utičem. Na kraju krajeva imao sam jednu kandidaturu 2018. za gradonačelnika, nisam dobio dovoljno poverenje Beograđana. Ako budem išao drugi put pa dobijem poverenje, možemo da pričamo o ovim stvarima. Meni je žao stvarno tih ljudi, ali opet s druge strane morate razumeti neke investitore koji, kako da vam kažem, su platili tu, dobili dozvolu. Koje rešenje je ovde najobjektivnije, ja zaista ne znam i ne verujem da će to tek tako lako. Bilo mi je zanimljivo kako su neki olako izbacili da će to da se reši za par dana. I evo vidimo da ne može tek tako da se reši.
Žao mi je, žao tih ljudi i nadam se da će doći do nekog rešenja. Znate da se mnogo priča o vašem odnosu sa Goranom Vesićem? Ne. Niste primetili da se, recimo, pokrenulo pitanje o tome da je Vesić postao mnogo aktivniji nakon što ste vi ušli u SNS? Pa dobro, to je lepo. Ajte, vi ste videli ona njegov gest kada pije vodu iz bazena? Da, dobro. Šta biste rekli o tome? Ništa. Pa ne, pa mislim, Goran Vesić ima pravo se ponašati kako želi. Ste popili vi vodu iz bazena na taj način? Ne. Je li dalje stojite pri tome da ne biste sarađivali s njime u gradskoj upravi? Pa ja sam bio poprilično eksplicitan šta sam rekao. I Goran Vesić i ja smo deo iste organizacije danas. I mi svakako da već sarađujemo na ovaj ili onaj način. Onog momenta kad dobijete priliku da ste u nekoj izvršnoj funkciji, vi pravite neki svoj najbliži tim saradnika s kojim biste sarađivali. Ne mogu svi da budu u vašem timu i normalno da su sa vama oni ljudi u koji imate najveće poverenje i s kojima ste recimo već sarađivali. I ja sam tad samo rekao da Goran Vesić ne bi bio u mom timu najbližih saradnika. I ne znam uopšte kakva se tu frka digla i zbog čega je to bila toliko dramatična izjava i ne znam koga je to ona pogodila. Zato što to nije prvi put da ste u istom timu. A kad smo bili još u istom timu? Pa jeste bili u istom timu pre dok ste bili obojica u Demokratskoj stranci. Ne. Bili ste u stranci, tako? Pa tako smo i sad u timu, kao što smo bili u Demokratskoj stranci, tako smo i sad u se. Pa to vas i pitam. Pa ja onda jesam sad Goran Vesić u istom timu, ako je to jedinica mere tima. Pa vi ste postavili kao jedinica mere, rekli ste sad smo u istom timu, u smislu stranke. Pa da, sad smo u istom timu, ali nismo bili 10 godina. A kad sam ja bio u DS-u, ja sam igrao vaterpolo dok je Goran Vesić bio na izvršnoj funkciji, a kad sam ja postao pomoćnik gradonačelnika, Goran Vesić već više nije bio ni na jednoj izvršnoj funkciji. Ako pričamo znači, sad o tim periodima. Znači, niste imali priliku nikada da sarađujete zajedno, niti vi priželjkujete takvu priliku? Nismo radili. Mi do sada nismo imali prilike nikada da radimo zajedno. Da ćemo raditi u budućnosti na neki način, pokazat će vreme, ne vidim tu nekako... Rekli ste da se ljudi menjaju kroz stranku, da nije neobičajno da se ljudi promene. Znači, nije nemoguće da vi jednog dana budete u timu, nekom bliskom timu. Pa teško. To nije baš... Pa zbog čega? Šta je tu problem? Nema problema. Zašto mora da postoji problem? Pa ne možete sa svima da budete najbliži saradnici. Kako da vam kažem, imate ljude s kojima sarađujete blisko i imate s kojima... Ja ne verujete u kompetencije, nemate poverenje u njega. Šta je to? Zanima me šta je... Ja bih završio ovu temu Gorana Vesića. Zaista ne znam, ako ste fascinirani Goranom Vesićem, možda ga dovedete ovde da razgovarate s njim. Šta mislite da fascinira Goranom Vesićem? Pa ne, 5 minuta pričamo o Goranu Vesiću, ja sam ovde gost. Ne znam, nisam nikad radio s njim. Pa čemu, vašem odnosu s Goranom Vesiću potencijalno? Pa nisam nikad radio s njim. Nisam nikad radio s njim. Ne znam šta je vama zanimljivo, kakve veze imam s Goranom Vesićem. Zaista ne mogu da vidim. Dobro. Ako vam je on zanimljiv, pozovite ga ovde, on čovjek gostuje po televizijama. Imate veze sa ovom gradnjom na Bežanijskoj kosi? Evo i danas je bila situacija da su dolazili ljudi... Jel imam veze sa kojom građanom Bežanijskoj? Na Bežanijskoj kosi, porodica Pejović koja kaže da se vi pored njih nelegalno renovirate, restaurirate. Šta me tačno vi sad pitate? Da li nelegalno renovirate? Ne, pita vas da li je tačno... Pa ja tu živim. Da, i obnavljate tu pored i imaju oni posledice zbog toga. Su dobili, jel im procurela voda u podrum, jel im se obrušio krov? Ne, nije im se obrušio krov. Prošla im je neka voda, majstori su otišli, oni su ih izbacili napolje. Prošla je voda kroz neki otvor koji je bio bužir. Radi se unutra sanacija i renoviranje kuće za što smo dobili legitimno dozvolu od opštine Novi Beograd. Gospodin Pejović je odlučio da angažuje Vladimira Gajića, advokata srpske, kako se zove, narodne stranke. Nije on advokat narodne stranke, on je advokat. On je član predsjedništva, šta je već, u Narodnoj stranci. Visoki funkcioner Narodne stranke. Pa dobro, to je koliko bi ja rekao, vi ste vaterpolista Srpske napredne stranke. On je od svih advokata baš narodno uzeo Vladimira Gajića, koji preti svima nama kako će sa nama da se obračunava kada dođe na vlast. I onda je moj komšija baš našao njega za advokata da ga brani u krivičnom prijavu koju je podneo protiv mene. Sačekat ćemo da vidimo da li sam ja nešto radio nelegalno, da li je to bilo nekih nedozvoljenih radnji. Kako vam kažem, ništa, sve u redu. Vi imate objekte pod koji su u procesu legalizacije, tako? Imam. To znači kad ste počeli da ih radite nisu bili legalni? Pa pre 15 godina, očigledno da. Da. Hoćete da se kandidujete na neku funkciju? Šta mislite, kakvu poruku nosite sa sobom ako se zna da će na funkciju možda gradonačelnika doći čovjek koji je svojevremeno krenuo da radi nešto što u tom trenutku nije bilo legalno? Pa znate šta, nisam ja gradio, ako ćemo tačno da ulazimo u koje objekte, to su neki letnjikovci koje je veliko pitanje, to je na površini koja je bila moja površina i koja u tom momentu je bilo
diskutabilno da li može ili ne može da se gradi. Nije to, znači, bio, to nije bilo da sam ja zidao neke zgrade, znači, da prosto jazdan ste tako kad kažete dizali ste neke. To su bili neki letnjikovci koje obično ljudi ni ne predaju za legalizaciju. Ja sam to predao pre 15 godina za legalizaciju, znači pričamo o periodu dok sam se bavio sportom još. U Beogradu postoji blizu milion objekata koji su predati za legalizaciju, ako se ne varam. Ali samo i jedan gradonačelnik. Da li mislite da bi on mogao da bude bar čovjek koji nije opterećen hipotekom, da ima nešto što je krenuo da gradi nelegalno? Pa znate šta, ako to bude moja najveća mana, vi onda ljudi neće glasati za mene. Ako bude najveća moja mana, zašto sam 2003. 4. godine napravio letnjikovac u mojoj kući koju sam kupio 97. godine i zašto sam predao za legalizaciju letnjikovac koji se nalazi u mom dvorištu? Ja nemam problem da to bude moja najveća mana za gradonačelnika, ali bih voleo onda da ovde dozovete u studio čovek i druge ljude koji su bili gradonačelnici, pa da ih pitate kako ste zaradili vi vaše pare. Zar nije hipoteka da ste ušli u politiku sa jednim jugom iz politike i izašli sa 100 miliona? Njih to nećete ovde pitati. Što sad vi pričate o drugim ljudima? Pa zato što nemate isti, zato što nemate isti aršin. To nije tačno. Pa tačno je. Ne. Evo, ja ću sačekati da prođe određeno vreme. Da vidim da ćete se sresti sa Draganom Đilasom i da ćete mu postaviti pitanje. Da li čovjek koji je bio gradonačelnik Beograda, koji je bio na jednoj od najviših funkcija u državi, da li je moralno da uđe u politiku kako je ušao, a da izađe iz politike sa više stotina miliona eura? Da li ste to njega nekad pitali? A jeste ga vi pitali? Ja vas pitam da li ste ga vi pitali. A jeste ga vi pitali? Sačekajte sad, da li ste mu vi to pitanje postavili? A jeste ga vi pitali? A zašto mene pitate to? Pa zato što ste vi gost, ja voditelj. Jeste ga vi pitali? Ja sam sa njim radio. Tako je. Jeste ga pitali? Ja njega nikada za to nisam optužio. A jeste ga pitali? A zašto bi ga ja pitao? Pa zato što ste bili blizak zamenik i evo, zato što sad to iznosite kao argument za određenu... Pa znate zašto iznosim kao argument? Zato što je to meni, sada, najveća mana. Zato što sam predao za legalizaciju letnjikovac u mojoj kući... Ja sam ja rekao da je najveća mana. Rekli ste mi da je to moja najveća hipoteka. Ne, ja sam rekao da je to hipoteka. Hipoteka. Ja sam rekao prihvatam tu hipoteku i spreman sam da izađem pred građani i da kažem ja moj novac koji sam zaradio igrajući vaterpolo i kuću koju sam kupio pre 20 nešto godina, najveća mi je hipoteka što sam predao za legalizaciju letnjikovac koji sam podigao pre 15-20 godina. A onda pitam vas, pošto tako postavljate stvari, da li ćete pitati moje političke konkurente, koji je jedan od njih i Dragan Đilas? S kim ste vi radili? Pa jesam, ali vi postavljate tu tezu. On mene nije pitao. Pa što me postavio? Jeste pitali Đilasa što me postavio na tu funkciju kad u tom momentu kad je on gradonačelnik? Ja u tom momentu sam već imao divlju gradnju. Što me postavio? Jeste ga vi pitali? Pa što me postavio? A što vas je postavio? Jeste ga pitali? Nemojte mene vi da pitate, pitam ja vas. Pa sad kad vi mene pitate... Ali zašto je... Razumete da, mislim, ja pokušavam svako da radi svoj posao. Ja kao novinar postavljam vama pitanje, vi kao političar došli da govorate. Ali vi kao novinar postavljate meni pitanje. Ali to isto pitanje ne postavljate onima kojima ne smete da ga postavite. To nije tačno. Da li ste postavili ovde... Jeste radili nekad intervju s Draganom Đilasom? To nije tačno. Jeste li postaviti li vi Vuku Jeremiću, na primjer, pitanje? Mnoga pitanja sam postavljao i Draganu Đilasu, i Vuku Jeremiću, i još sam postavljao. Pa mislim da je bilo posljednje pitanje koje ću ja vama odgovoriti. Pa ne, ja hoću da vam kažem, vi nemate, o čemu se radi. Ja dođem ovdje u vašu emisiju, uvek ću doći. I ovo su emisije koje isključivo brane politiku koju vi zastupate. I onda kad vas ja pitam, zašto ima... Koju politiku ja zastupam? Pa politika, vi ste opozicijalna televizija, to je u redu. Ali hoću da vas pitam. Šta je u redu? Ali hoću da vas pitam. Čekajte. Ali hoću da vas pitam. Izvinite, izrekli ste sada jednu stvar... Ne možete vi mene da pitate. Izrekli ste sada jednu stvar koja je... Pa nisam ja došao na streljanje ovdje kod vas. Niste, ja vam sam... Nije vama tata ostavio ovo. Nemojte da se ljutite. Mi smo sad u javnom prostoru. Tako je. Imamo pravo, vi pričate, ja govorim. Ne možete vi mene da učutkavate, a ja ću da čutim kad vi govorite. Ne, ne učutkujem vas, nego vam samo kažem da... Nemojte tako se ponašati, to je dosta onako... To je dosta, i onda nemojte se ljutiti ako neću da dođem sljedeći put. Ja sam krenuo da vam kažem kako se vi ponašate, vi ne želite da pustite da to što ja želim da kažem ode u eter. Ne mogu da vas pustim da kažete da sam ja opozicioni novinar na opozicioni televiziji. To ne mogu da vas pustim da kažem, zato što nisam. Ovo nije opozicijona televizija. Ovo je televizija koja profesionalno radi svoj posao i nepristrasno radi svoj posao. Ali ima jedna stvar koju je Srpska napredna stranka aktualna vlast uradila dobro u 10 godina, a da je bilo na vaše televizije. Jel imate vi vašeg, kako da vam kažem, u svojoj stranci, jel imate medijskog savjetnika? Ne.
Nemate medijskog savjetnika. E, pa kad biste imali medijskog savjetnika, mogli ste da, biste da ga pitate, on bi mogao da vam izvuče lepo press clipping, tu biste lepo videli da mi radimo naš posao je da proispitujemo ono što... Na pitanje, kad ćete da pitate ljude koji ovdje dođu isto, kad ćete da kažete pa dalje, koja je njihova najveća tapija, ako pa je moja... Pa i dalje vam ja neću odgovoriti na pitanje. Ali zato što to nisu isti aršini. I zato naše društvo ide tu gde ide. Vi se ljutite samo. Ne ljutim se ja. Na odgovore koji vama ne odgovaraju. I kad ja pitam, nemam problem da ja dođem kod vas i da bude moj život ceo na rengenu, ali vi postavljate samo pitanja ona koja vama odgovaraju. Ne postavljate ta ista pitanja ljudima koji zastupaju politiku koja vama odgovara. Ja mislim da to nije fair. Evo, koliko pričam ovdje, ima 30 minuta. Kada sam se ja naljutio na bilo koje od vaših odgovora? Pa naljutili ste se, mi niste dali odgovor, nego ste rekli, si ga ti pitao. Pa jeste, zato što pa imam vas pitao. Odgovor. Pa ja sam vam odgovorio, ja ga nisam pitao, ali on mene postavio takvog. On je mene postavio za pomoćnika gradonačelnika, baš takvog, sa tom nelegalnom gradnjom i tom vikendicom. Pa znači, on nisam se naljutio. Zašto pričate da sam se ali naljutio? Ali i dalje mi niste dali odgovor, jeste li ga pa pitali odakle, dati, gde, kako ja, je zaradio novac? Bez ikakve ljutnje vam kažem, neću vam dati odgovor, zato što moj posao nije da vam odgovaram. Vaš posao je kao javnog funkcionera da meni odgovarate, da javnosti odgovarate. Razumete šta je čiji posao? Moj posao je da pitam, vaš posao da odgovarate. Nije posao javnog funkcionera da pita novinare. Taman posla kad bi tako bilo. Ovo je razgovor. Pa jeste. Ja nisam ni sledničkoj klupi. Koga ja vodim? Pa nisleđujem ja vas. Ja vas lijepo pitam, ja. Ljubazno pitam. Ok, i ti... ja vam onda samo sam vas zamolio da bi bilo lepo da ovakva ista pitanja postavljate i ljudima sa čijom politikom se slažete. Nisam primetio da to radite. Da, pa pogledajte malo bolje u buduće pa ćete vidjeti. Dobro. To će biti sigurno. I radit ćemo. Dobro. Imam samo još jedno pitanje. Zašto Beograd nije usvojio lokalni antikorupcijski plan i formirao telo za njegovo praćenje? To je nešto što je obaveza već duže vreme. Stvarno, ja nisam u prvi grad. Stvarno ne znam. Pravo kažem, pripučujem. Uh-huh. Nemam pojma. Dobro. Hvala vam najlepše. Molim. Na ovom razgovoru. Gledali ste temu dana. Gost je bio Aleksandar Šapić. Ostanite uz Dan uživo. Mi smo uskoro ponovo sa vama.